I dobrodošli koji su sнимali da snimku, dakle Link idemo vidimo. Znači moju log game, to sam već igrao pa bi se igrao pa vidimo. Evo, hajmo. Svi su repetično. 3, yep, sip, go. Go, motherfucker. Šta pričamo? Oh my god. A neće ovo slijepno, dobro. Tamo će se zajebalo snimanje, pa nekaj glupost, tako da imam loti. Kad ću igrati to dalje, ja sam stavljeno, da sam pet, ovo neće stranka serija, ali tek izrazim snimano. Da nije vidimo ako vidite šta sam sve tu. Skoro fucking celo raču sam sve. Možda ja sam celo. Holy crap, zašto ovako vlažu, motherfucker. Ja nešto levelujem. Početni Balkan da se napravimo. Evo ga. Nešto sada je Balkan. Evo naš. Razmijenje što je tu. Jede. Počeli sam da imam Argentinu. Jebiče. Idemo. Evo onda sam nešto objasnim. Mnogo što prekida. Možete i dalje. Mislim imao pojasniti. To je neki 2 Idemo. Evo, vidite koliko smo, sve mu tamo lijepo stavi. Stavljamo svata pa. Idemo tamo. To Madagaskar. Jep. Kina je. Oh my god. Kod je već imamo sve, brate. Mislim, mogu sve čak, brate. Do kraja, sve da nabuđim. Ajmo. Ovo, nekim da stavim. Ne, to je na posti imam kad mi se zezam. To je. Znači da posti imam kad mi se zezam. Mislim, ako ne uspijemo onda neka nije važno, ali okej. Da, to budemo normalno, ja sam ubrala, dobro, idemo. Još malo snimamo i dobro. Ovo sad, što lako. Da može nešto da se miša ništa, od ovoga možemo. Diareja, kinja, ne možemo ništa. Da je ovo dosta tipa. Mislim da vidi se malo. Ovo ću sam igrati, pređem ovo samo da vam pokažem. Mislim ne, aj još malo. Ajde. Da. Imamo sve baš još. Aj sve ovo. Turska je nestala. Ajmo sad, ajmo ništa.
Jep, mislim smo sve ne, nismo ovo. Treba 20. Oh my god, i to mi mnogo, ali ne mogu sad da radim ništa. Holy fuck. Idemo. No, svi da je loši zvuk, ali to je svače. Jer to kada je to, no. A postoje baš ne možete, kako da kažem, ne bi vezi zvuk sada. Da imate baš super zvuk, tako da sve pa. Možete poneti, možete preko mog, opa. Imam se gleda. Ajde, ovaj transmission da slice. I još malo. Malo još mikrofon, fucking je. Naš Balkan, evo ga. Nema ništa više našeg fucking Balkana, okej. Russia, brat. Aj sad imamo da... Znate kako? Vidio pitalo stavio, kažela... Ali sad sam ovako, tako da se nisi na neću. Idemo u... 6 minuta imam. Drugo. Oh fuck, na 50 sam došla baterija, znači sad će to biti dovoljno. Ajmo. 3-4. Egipat izraelci. Idemo na transmission, ajmo na 2. Ako nemamo nešto za se... Oh fuck, da se lago. Nema ništa da se zabiriti jer ništa nema pojma. Eto. Sad mislim da imamo nešto malo. Transmission ne, 100%. Ali za ovo zato imamo. Oh fuck, šta mi je ko novi, holy fucking shit. Mislim da ćemo da naša ljubava bašna. A bukvalno, iako prestaje još uvijek ništa, šta je brate ovdje sve inficirano. Holy fucking shit. Jep. Znači mi šta je ovdje sve inficirano, brate. To je samo veliki. Ja pričam kako veliki. Holy crap. Paranoja. I... No, još malo. Znači... Nešto. Čekaj, pada prema ovo 70, sada je pao. Ovdje se dobro drži. Još malo se dao za Greenland. Neće budem da Greenland i znaš. To nisam tako. Oh fuck, zašto ovoliko motherfucking laguje? What? Holy shit. Se dešava. Holy fuck. Namestim. Oh fuck, ja bolje to se desilo. Ok, imamo namestim. To. Zašto nije crveno fucking? Holy fuck, što se ovdje desi? To je sad poslije toga kao. Aha, zašto? Ne znam se ovo je točno, ovo nisam ne znam. I hajmo još. Mislim da je to radio, sad ne znam. Možda još budem svima, ali ne verujem. Oh.